prethodnoj epizodi. Gledaj, neko hoda putem. I Anđelina, da li je to ona? Bežimo! Brže Anđelina, hajde Anđelina! Gotovo, ne mogu više da trčim. Ja sam se umorio. Tata, jesi vidio šta je uradila? Spalila je našu kameru. Šta? Našu kameru? Ali snimak je na njoj, ili ne? Imali smo i dron, tata. Tako je. Dron i dalje radi. Snimak je na njemu. Hajde da se vratimo do kola pre nego što Ember dođe. Dobro, ali sada idemo tamo bez žurbe? Evo naših kola, čoveče. Vrata su otvorena. Ne vidim Embertu. Hajde da uđemo u auto. Čini se da je sve u redu sa kolima. Imamo dron. Anđelina, da li vidiš Ember? Ne. Idemo kući, tata. Da, poslao sam video. Sada moramo da čekamo nagradu. Halo, ko je to? Da. To smo bili mi. Kada treba da stignemo? U redu, da, doći ćemo. Da. Šta je, tata? Ko te zvao? Novinska agencija za bezbednost. Pozvali su nas u emisiju uživo. Wow, cool! Idemo odmah tamo. Jupi! Dobar dan, ovo su vesti dana. Danas imamo veoma zanimljive goste. Oni su blogeri, to su Anđelina i njen tata Rajmik. Zdravo, ja sam Anđelina. Ćao, ja sam tata Rajmik sa kanala Anglikosik. Situacija je sljedeća. Biće zvano Ember je primećeno u našem gradu. Anđelina i tata Rajmik su jedini koji su je sreli i uspeli da je snime. Recite nam kako to bilo. Taj dan je bio skroz odličan. Anđelina i ja smo odlučili da se provozamo kao i obično i pustimo naš omiljeni dron. Naravno da smo htjeli da dobijemo nagradu pa smo pustili dron i počeli da tražimo Ember. To nam je oduzelo sate. Nigde je nije bilo. Već sam hteo da krenem kući kada smo je iznenada primetili. Stajala je mirno i gledala pravo u našu kameru. Onda je počela da nam prilazi. To je bilo zastrašujuće. Palila nam je kameru, ali je prizor zaista oduzimao dah. Slažeš li se, Anđelina? Da. Hajde sada da pogledamo snimak. Gledaj, neko hoda putem. I Anđelina. Da li je to ona? Wow! Gledaj, primetila nas je. Gleda u dron. Veoma dobar posao, ljudi. Zaista ste hrabri, svaka čast. Želimo vam sreću i nadamo se da ćete uspjeti da pomognete da uhvatimo Ember. Srećno! Da, nema cenu i drugi put. Hvala i vama što ste nas pozvali u vaš studio. Zahvalni smo. Hvala vam puno. U redu, to je sve za sada. Ne zaboravite da zapratite Anglikosik. Tata, bilo je tako cool, ali sam se mnogo brinula. Da li se plašiš kamera, Anđelina? Ili šta? Bilo je zaista uzbudljivo. Prenos vesti je ekstra. Da? Tata Rajmik i Anđelina, razgovarate sa specijalnom jedinicom zvanom Grom. Čuli smo za nedavne događaje u kojima ste bili angažovani. Predlažemo da učestvujete u misiji zaštite grada. Poslali smo vam U redu. koordinate. Dalji plan će biti uskoro poslati na vaš mobilni telefon. Jel to sve? Poziv je završen. I šta sad, tata? Idemo li tamo? Da, hajde. I ponovo je ovo mesto. Da li Ember živi ovdje? Mislim da, idemo. Šta je ono tamo? Kanta sa vodom i igračka, pištolj. Vodeni pištolj? Vodeni pištolj, to je zanimljivo. Budite spremni, već se usmeravamo prema vama. Ne, čekajte. Pustili su slušalicu. Šta su rekli, tata? Šalje Ember kod nas. Ember je već ovdje. Anđelina, spreman sam da se suočim sa njom. Ostani tu i čekaj me. Uvijek me teraju da čekam? Dobro. Već je blizu. Kako se brzo kreće. Dečko, ovdje je opasno. Idi kući.
O moj Bože, skoro je ovdje. Au, pucao sam u nju. Nju je baš briga. Čoveče, šta nije u redu sa ovim pištoljem? Eto ti! Pazi se, Ember! Gorim! Eto ti nevaljalice! O, tata, trčim ka tebi! O ne, Kanda! O ne, tata! Treba mi voda! Tu je flaša vode! Tata, žurim ka tebi! Tata, živ si! Čudno je, goreo sam, ali nisam izgoreo. Kako je to moguće? Kao da sam bio zamrznut. Daj mi malo vode da popijem. Hvala Bogu, sve je u redu! Gdje je Ember? One je ovdje! Bože, popio sam svu vodu. To mora da je spasilački tim. Anželina i tata Rajmik, stojte mirno, pomoći ćemo vam. Sipajte vodu. Brzo trči do kola, Anželina. Anželina i tata Rajmik, hvala vam što ste nam pomogli. Sada možete sa sigurnošću da idete kući. Ne zaboravite da uključite kanal sa vijestima uveče. Vidimo se uskoro. Danas smo uspjeli da uhvatimo Ember uz pomoć naših prijatelja sa kanala Anglikosik. Zahvaljujući Anželini i tati Rajmiku, Ember je sada iza rešetaka i neće moći da pobegne. Tata, pokazuju nas! Tako je uzbudljivo. Mi smo u vijestima. To je cool. Našim herojima bit će uručena nagrada i orden za pomoć specijalnoj jedinici u ime predsjednika. Uhvatili smo je. Ona je iza rešetaka. Tata, mi smo heroji! Baci kosku, dobar posao.